Lepo što se u Ferrari, možda budete u štetu. Pa, evo, možda bi to u Ferrari. Ja volim da se šalim. Ne, evo, to je. Ali hvala, bilo pa se zbržilo. Neko dete će da me uđe. Da, čovjek zna, neću, ja nemam pojma. Dobre, koji je Rik? Taj Rik, što sam te sad pokazala. Aj, taj Rik. Polim ćemo. Nije, da, nije došlo.